Vaša ekscelencija, poštovane Novosađanke i Novosađane, večeras sigurno imamo svi jedno veliko zadovoljstvo, pre svega što možemo da se zahvalimo ambasadi Meksika, što možemo da se zahvalimo njegove ekscelenciji Marku, relativno lako se pamti, pošto je to kod nas uobičajeno ime, što su nam upriličili ovu izložbu i što su nas upoznali sa svim onim što je ovaj, možemo da kažemo, kontraverzni umetnički park radio u svom životu. Ali je radio na takav način da je obeležio istoriju umetnosti i zahvaljujući tome da je Novi Sad, omladinska predstavnica Evrope, Novi Sad za dve godine Evropska predstavnica kulture, ovakvi događaja će biti puno, ali ne baš sa druge strane zemaljske kugle. Zato to što nam je priredila ambasada Meksika daje izuzetno, izuzetno veliki značaj, jer su među prvima koji su rekli da, evo, Evropska predstavnica kulture, omladinska predstavnica Evrope, mi želimo da prikažemo šta je to kultura Meksika. A govoriti o Meksiku, o meksičkom narodu, o tome da možemo i da učimo jednu paralelu jednog neprestanog 73-godišnjeg prijateljstva koje je datirano normalno iz vremena bivše Jugoslavije, pa i danas znamo koliko je Meksiko uvek na strani Srbije u međunarodnim institucijama. No da ne bi pretvorili večeras ovu izložbu u politički događaj, jer ono ima značaj pre svega kao kulturni događaj, ja još jednom želim da se zahvalim njegove ekscelenciji, gospodinu Marku, što se potrudio da možemo da se upoznamo sa svim onim što su Diego i Frida radili u tom dalekom Meksiku. Hvala vam, vaša ekscelencija, još jednom.